mi je što u liku predsjednika Republike imam priliku da jedno ovako visoko odlikovanje dodijelim čovjeku za koga mogu da posvjedočim da je pravi prijatelj Republike Srpske i odani pripadnik srpskog naroda, boreći se za njegovu afirmaciju i njegova prava bilo gdje, ali jednako i onaj koji potpuno poštuje druge i drugčije, uvažavajući potrebu da živimo u miru, da živimo u saradnji i da ta saradnja bude na najvišem mogućem nivou. Miloša Vučevića sam upoznao već odavno, dok je još bio na mjestu gradonačelnika i prije toga sam ga znao, po čuvenju. I smatram da ovo odlikovanje ide zaista u prave ruke čovjeku koji nesumnjivo sav svoj život je uložio za razvoj Srbije, dobrih odnosa sa Republikom Srpskom i afirmaciju prava srpskog naroda gdje god on živi. Danas mogu reći da je ovo i poseban dan. 2006. godine smo potpisali prvi put, izborili se da formalno potpišemo sporazum o specijalnim odnosima. I to je na današnji dan. Simboličan. I ovo odlikovanje je dio toga posjećanja na izboreno pravo i još po koji put već izboreno u Dejtonskom sporazumu. Srpski narod je imao pravo iz Republike Srpske na taj sporazum, ali je bio sprečavan sve do 2006. godine da to radi. Gotovo 10 godina nakon potpisivanja Dejtonskog sporazuma to smo uspjeli. I imamo formalni sporazum u kome je naši odnosi su regulisani. Ali ako sporazum ne napunite svim sadržajima, dobrom voljom, da sarađujete i date nesumnjiv doprinos svemu, malo što se to uradi. I ja mogu da opet kažem i potvrdim da pod vodstvom gospodina Vučevića, Vlada Republike Srbije je nastavila intenzivno da razvija upravo u okvirima Dejtonskog sporazuma i sporazuma o specijalnim odnosima naše odnose na najvišem mogućem nivou, osvajajući nove sadržaje u okviru tog odnosa. Bazičan odnos tog sporazuma i bazična vrijednost tog sporazuma o specijalnim odnosima jeste da se poštuje teritorijalni integritet i da Bosna i Hercegovina se prihvata upravo kao takva, sa pravima koje Bosna i Hercegovina ima, ali je tako jednako istaknuto i pravima entiteta koji su oni dobili u okviru Dejtonskog mirovnog sporazuma. Sve je to tako brižljivo, paženo, čuvano. Miloš Vučević je nesumnjivo odigrao jednu od najvažnijih uloga u organizaciji Svesrskog sabora i donošenja deklaracije koje smo usvojili na zadovoljstvo i Republike Srpske i Srbije i čitavog srpskog naroda. Danas ta deklaracija pokušava da se ospori. Ona upravo poziva samo i na jedno, a to je mir. A u okviru mira među nama u regionu, da se razvijamo svako u okviru svojih potencijala, i mi to tako razumijemo. U njoj nema skrivenih planova, a pogotovo ne nikakvih ratnih. I u tom pogledu želim da afirmišem vrijednosti te deklaracije i da kažem da ćemo nastaviti da sarađujemo u svemu onome što je ta saradnja na vrhu u ovom trenutku. Kao svjedok i dugo godina visoki funkcioner u Republici Srpskoj, koji je još od predsjednika Miloševića imao priliku da upozna sve vlasti u Srbiji. Moram da kažem da sa timom Aleksandra Vučića, još i onda kada je bio u vladi, pa sve do danas, imao najbolje moguće odnos. I oni se vide na svakom koraku. I mi osvajamo te prostore koji su dozvoljeni, koji ne prelaze nikakve crte nedozvoljenog. Jednako se brinući za probleme i mi u Srbiji, stajajući iza Srbije u pravednoj borbi za poziciju srpskog naroda, teritorijalni integritet Srbije, evo u pogledu Kosova, kao što jednako Srbija podržava teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine, uporno čak i onda kada mnogi u Sarajevu, prije svega bošnjački predstavnici, osporavaju taj teritorijalni integritet Srbije, pa čak i formalno time što razni ministri i neki drugi bošnjačkog naroda i političkog Sarajeva odlaze i daju Kosovu status, a koji bi zabranili ovdje u Republici Srpskoj. Ovo je razumna politika Aleksandra Vučića. Osvojiti u datom trenutku maksimalne mogućnosti koriste za vlastiti narod i državu. To treba da rade samo majstori u političkom smislu. I ja mogu da kažem da je taj majstorluk može da se uči od ekipi i tima koji predvodi Aleksandar Vučić. I veoma sam zahvalan za tako inspirativan, globalan, izvan vremena, ja bih rekao, pa čak i izvan bilo kakvog nacionalnog govor koji je održan u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. jedan putokaz koji mogu da čuju oni koji bi trebali ili oni koji traže mapu kretanja upravo u tom govoru. Ali znamo da danas gazduje sila, ali je veoma važno biti u prilici da se kaže ono što je rečeno i da ima glas tog razuma koji o tome govori. Danas je poseban dan, zato što ja kao predsjednik Republike u ime Republike dodjeljujem ovo najviše odlikovanje predsjedniku vlade Republike Srbije, gospodinu Milošu Vučeviću. I ja vjerujem da će to biti dodatni stimulans naše dodatne saradnje. I moram da se zahvalim za sve projekte koje smo radili. I ovdje u Banja Luci, i na Petrićevcu, i na izgradnju školom Ada u naselju Banja Lučku. Da širom Republike Srpske šta smo činili. A danas nakon ovoga idemo u Srba da otvorimo jedan objekat koji je od najvećeg interesa za sve nas. A to je vrtić u Srpcu, koji je Srbija dala novac da se taj vrtić izgradi. On je danas opremljen i ja ću imati priliku zajedno sa Vučevićem, predsjednikom, da to otvorim. I to je isto mala zahvalnost za napore koje je učinila vlada. Naravno da imam osjećaj uzbuđenost uvijek kada je Srbija u pitanju. Ja to ne krijem. Ja volim, poštujem svakoga, težim ka miru, ali posebno volim Republiku Srpsku i Srbiju i srpski narod. I to je nešto što ne bi trebalo nikoga da vrijeđa. Ja mislim da pripadnik nekih drugih naroda, ukoliko ne voli svoj narod, da onda to nešto nije u redu. Dakle, ja hoću da budem u redu i da nastavim da volim upravo najbolje vrijednosti našeg mog naroda. Hvala gospodinu predsjedniku Vučeviću što je u svome stisnutom vremenu, zgusnutom, ili kako god, našao prostora i vremena da nas posjeti baš danas i ovdje u Banja Luci. I moja neizmjerno zadovoljstvo i čast što sam imao priliku da mu uručim ovo odlikovanje i sigurno lično, i onda kad ne budem više predsjednik Republike, ovaj dan i prilika da to učinim predsjedniku vlade Srbije sigurno će ostati u mom pamćenju do kraja.